Raduje me kada vidim da lokalne zajednice imaju inicijativu, kada imaju ideju, kada ne čekaju samo nešto da im se dogodi, da im je stalno neko drugi kriv, nego kada su proaktivni i kada sami nude rešenja. Grad Novi Sad će svakako uvek pomagati i davati podršku tim projektima. Ponosan sam na ljude koji su inovativni i koji razmišljaju o bitnim stvarima, bitnim datumima. Znam da se od toga ne živi, ali ako zaboravimo ko smo i šta smo, teško da možemo da znamo kuda treba da dalje da idemo. I to jeste poruka današnje skupa. Mnogo nam znači, pogotovo što je Milunka Savić, borac koja je bila i ona je dobila deo, znači ona je posle svoju kuću prodala i otišla pred sam drugi svjetski rat, otišla je u Beograd da živi, tako da mi smo joj zahvalni, ta ulica nosi ime njeno koja je, u kojoj je živjela. Evo danas smo postavili spomen ploču, tako da jako nam je drago.